Dve srednje stručne škole u Nišu, koje su do skoro delile zgradu, Milutin Milanković i 12. februar, više ne postoje. Spojene su u jednu srednju stručnu školu. Spajanjem škola pojavio se i višak zaposlenih, ne nastavnika, već direktora, sekretara škole i ostalog van nastavnog osoblja. Dosadašnji direktor Milutina Milankovića više to nije, mada je dobio pre neki dan potpis ministra, to je saglasnost za njeno imenovanje, a takođe je Snežana Živković, dosadašnji direktor 12. februara, sada vrši dužnosti, pa će novi školski odbor opet da raspiše konkurs i da vidimo šta ćemo i kakav ćemo. Srednja stručna škola imaće 37 odeljenja i sve smerove koji su inače postojali u dve ugašene škole. Nisu to jedine dve škole u školskoj upravi Niš koje se spajaju. U Kuršumliji se od četiri prave dve. To su podojevske škole, gimnazija podojevska i gimnazija košulijska, jer oni su pripadali školskoj upravi u Kosovskoj Mitrovici nekada, a pošto su na našoj teritoriji, to nama stvara probleme i oko završnog ispita i uopšte oko vođenja, da jednostavno budu u našoj mreži, ali kad već to radimo, onda smo posegli i za racionalizacijom, to je uštedom. U Babušnici će takođe biti gašenja starih i osnivanja novih srednjih škola. Tamo smo do sada godinom unazad imali dve škole u jednoj zgradi, gimnaziju sa jednim jedinim odeljenjem i sa tehničkom školom sa dva odeljenja. To će u budući biti jedna škola sa tri odeljenja i jedno geografski položaj, tako strateško mesto, blizina granice i tako dalje. I sve to ide u prilog da se tamo održi ta škola. Ovo je prva faza racionalizacije u kojoj je u šest gradova od 14 srednjih škola formirano sedam. Plan ministarstva je da se ove i naredne godine ugasi 40 škola i od njih formira 20 novih.